Daško, prvo, drago mi je, mladci u selima većinom sad igraju stari ili ih ima. Lepo je vidjeti mladog čoveka sa kapitanskom trakom. Hvala. Čestitam. Jedno vreme ste, nije vas bilo, da tako kažem. Pa jedva smo se sakupili. Tako je, sada se vraćate i pobeda je u finalu zaslužena, svaka pobeda. Tako je, tako je. Trudimo se, maju smo, svi smo kao jedan, svi smo jednako zaslužni za ovo što smo osvojili. Kad niko nije verao u nas, mi smo verovali. Tako je, teška utakmica, prvo što je bilo toplo. Jeste, dosta. Užasno toplo, vi niste svi fizički spremni, tako da, da je potrebna bila snaga da se izdrži. Bilo je, bilo. Rezultat se lomio na jednu, na drugu stranu i na kraju na najlepši način penalima. Tako je, bilo je neizvesno do samog kraja, penali su odlučili. Jel trenirate vi? Pa treniramo dva puta nedeljno. Jel se skupljate? Skupljamo se. Na svakom treningu nas ima bar 7 do 8 čoveka. Čestite. I odlično je.